Najbolju priliku za zeleno-bele u 32. minutu je imao kapiten Brana Ilić. Banjac je odigrao odličnu loptu između dva štopera Proletera, a napadač Inđinčana pogađa golmana Petrića u noge, tako da se na poluvreme otišlo rezultatom 0-0. U 54. minutu penal za domaćina. Siguran sa bele tačke je bio Radinović, a na kraju se ispostavilo da je ovo bio i konačan rezultat, 1-0 za novosadski Proleter. Ušli smo u utakmicu mnogo bolje, imali šansu već treći minut, stativa Mirosavljeva, potom još jedna kolosalna prilika gde je Babić hteo da uposli Mirosavljeva, ali je teren omogućio da to ne uspe. I na kraju prvog poluvremena mogli da odemo i sa golom za ostatka u slačionicu, jer je najbolja šansa po meni Brane Ilića kad je došao samo na našog golova Nikolu Petrića da je on bravo razmetrenca. Drugo poluvreme, gosti su promenili sistem igre, što je bilo evidentno i mi smo se na početku malo onako loše snašli. Međutim, opravdano došli 11 terac, uspeli smo da realizujemo napokon posle, ne znam, nija dva ili tri za redom koja su bila promašena i utakmicu privedemo kraju. Trener zeleno-belih iz Inđije je bio ljut na svoje izabranike koji nisu ispoštovali dogovor iz slačionice. Očigledno da su ušli u utakmicu rešeni da dođu do tri boda, nego mi sve ono što smo pričali i dogovarali se nismo uradili na terenu. 45 minuta smo prodali, tako da kažem, prvi 45 minuta dali smo jednostavno da prođe vreme. A onda u drugom poluvremenu, kada smo htjeli izmenama da im pokažemo da nama treba ovdje pobjeda, a ne nerešeno i ne da se borimo za goli život, onda smo napravili tako glup jedan penal da ja nemam reči. Tako da sam prilično razočaran, ljut sam i ovako se nastaje u ligi. U narednom vanrednom kolu zeleno-beli na gradskom stadionu dočekuju Crvenu zvezdu, dok Proleter gostuje ekipi Partizana.